Emilio Peki Fast Crew ponovo sa vama u emisiju Žarni asfalt. Ovom prilikom smo rešili Bosančev E34 da modifikujemo malo u 3D programu, 3D Google SketchUpu. Inače, jednom prilikom ćemo i ovaj auto malo kad bude lepše vreme da predstavimo i uživo. Tako da, do tad, ajde malo da vidimo da konkretno popričamo malo o ovom autu. Sad, on je Bosanac izražio neku želju da sredimo njegov auto, malo to da izgleda u nekom neobičnom fazonu, tako da ćemo to upravo i da uradimo. Da imamo neki stil kako bi postepeno trebao da izgleda. Da, znači to je njegov neki plan kako bi taj auto trebao u stvari da izgleda u nekoj njegovoj daljoj budućnosti. On polako ide ka tome. Pa, ajmo, sad ćemo baš da vidimo kako bi to moglo da bude. Evo ovdje imamo jedan fabrički E34. Koji nosi lip kao moj sad. Koji nosi trenutno lip koji ima Bosanac na njegovom autu. I kao što vidite ovdje nije nešto, da kažemo nešto posebno, znači fabrički je ono, mi bi sad nešto htjeli, evo možda pogledati interijer je znači skroz fabrički. S tim što, draga bi volao da to bude koža, ali nije sve u toj koži. Pošto je ono ženjene treba da loži cure u tim kožama, tako da nije to toliko bitno, ali evo ovdje imamo i neke delove koje smo spremili za njegov auto, koje ćemo da upakujemo i da taj auto može da dobije taj izgled koji smo mi planirali da on ima. Tu je nekih, ima tu raznih delova. Ajde sad da krenemo, evo krenut ćemo prvo sa branikom. Čekaj, skidaš branik koji ima lip kao ovo i stavljaš mi nešto. Pa dobro, ajde mi da uradimo nešto malo drugačije. Ti sad rekli smo da nećemo to baš da bude fabrika, ali taj lip što ti imaš može se iskine. Sve to može da se nabuđi. Sve to može da se nabuđi, kako kažu i naši. Sad idemo i zadnji branik da uradimo malo, pošto ovaj tvoj branik što je bio, što je na tvom auto, nema ove dodatke pozadi, ali eto možemo da to uradimo. Sad vidiš malo i da ga raširimo, nije pora da bude ni uzak. S obzirom da veliki auto. S obzirom da veliki auto mora malo i da se nešto na njemu doda, da to izgleda baš ono, kako bi to, kako bolje to da kažemo da izgleda baš nabuđeno. Dodajemo krila, ovo su dodaci na krilima, neka proširenja na krilima, jer tu treba da stavimo štablet. Pa, neke dobre falcare. Pa, falcare! Njemu je znači želja da nabavi neke falcare koje sam ja i našao ovde u ovoj emisiji koju ćemo i da stavimo te falcare. S tim što ove trenutno koje su na njemu, to su BMW-ove neke fabričke, evo ih te falcare. Još da su BBS, znači... Bitno da imaju dobar falc. Da, da imaju dobar falc, da može se staviti tu mobilni telefon ili nešto. Evo je ovolike minuse, mislim. Pa mora da se klizaš malo, pazi fora, nije BMW bez drifta, jel tako? Mora da ima neki minus, malo, još sam ti stavio ove gume, slikove da bolje leži u krivini i da bolje kliza. Ti si imao želju da budu falcare i da imaju... Da su bele. Dobro, bele, nego znači da budu mrežaste, znači tebi nije cilj bio da to bude nešto sad. Mrežaste falcare, samo da imaju i znak, nisu sa ovim rupom. Evo ga stiže i znak, pa slušaj mi sa ja ništa zabranjeno. Pa dobro. Taj znak mora kako da bude felna bez tog znaka, kako je to BMW-ove felne da nema znak, to ne ide nikako. Vidiš imaš jedan spoiler ovdje koji sam pozajmio sa mlađeg brata sa E36-ice. I njega sad planiramo tu da pakujemo. Ne znam sad koliko je to u skladu sa tvojim ovim fabričkim spoilerom koji imaš sad na kolima, ali... Pa nisu više fabrički ni branici, ni felni, ni spoileri, ni krila. U principu ne treba auto ni da bude fabrički, da. U principu i treba da idemo na to da bude takav. Da što više bude nabuđeno. Sad cedice su ti žute i
Dobro, ima malo i kože. Dobro, čisto da ima malo kože. Znači da ne bude baš sad klotono sedišta, nego ima malo i ti neki kožni detalji, ajde tako da kažeš. Sad što su žuta, nema veze, to ide sa crvenom bojom, to se pari. Bre, sad trenutno ovo to jezda nije crveno, ali dobro. Biće. Aha, sad malo interijer da modifikujemo. Dobro, žute boje, šta mu fakt. Obzirom da je Dragan oženjen i da ima porodicu, njemu treba nešto gde treba da spakuje sve te stvari za porodicu, tako? Da, ko da diže Gapex ovih spoilera. Da, treba tu snage, i naravno, motor je bitan. Pa hoću dizel. A ne može dizel, vrate, to je 3.0, kaki sad tu dizel i tako. Dizel, vrate. BMW dizel i... Nego sreće stavio si haubu, ne vidi se šta je ispod. Ne vidi se šta je ispod. Dobro, tu i čunjak uzadi i dobio si opasan izduv. Možda neki otvoreni izduv, samo na dizelu to neće da da baš neki... Hoće. Zvuk, što kažeš. Dobio si spoiler. S ovim mogu i sneg da čestim. Će te zaposle da te zovu. Da. Putna sekcija. Putna sekcija da te zove da je čistiš put za njih, da ti plate. Dobro, sa 3.0 mašinom ispod haube, ti bi to odlično radio. Evo sad dobacimo i tu neku crvenu boju. Odnosno boju njegovog auta, ili crvena beš je? Pa crvena, trula, višnja, to je to. Dobro, više trula nego višnja ili višnja trula? A nije, to je 36, Nije 36, nema ti da diraš 36. Je 34, te truli, to se ne vidi. A to se ne vidi, ako da. Evo čepovi te, iskuko mi za te čepove, evo i dobio ih je na kraju. To su mu čepovi za felne, pa nije mu auto kompletan bez čepova, to je to. Naravno. Trebalo bi našem drugu Bojanu da nabavimo neke čepovi i on kuka za njih. Da, hoće da mu pozajmimo ove. Da mu pozajmimo ove, da napravim duple pa da mu pozajmimo. Dobro, felne mogu da stanu žute. Ne, neka budu bele. Da budu bele, neka bude svetlost. I bi bela boja na felnama. Pa bela boja da se vidi još više falc. Da ne glasi falc, to je u stvari cilj, da bela boja ne glasi falc. To je nešto što ja očekujem od mog auta. Da bude tako nešto dalje u budućnosti. Kad poraste, bit će tako. Kad poraste, bit će kengur, da. Pa slušaj, ali da tu mora da se menja i mašina, morao bi tu da ide neki 3.0 motor, neka brutala. Nešto da bude iz M3 nešto. Bitno je da ima osnovu. Bitno je. I da mi sad znamo kako će onda izgleda. Da, bitno je da mi znamo kako će onda izgleda, znači postavili smo tu priču. I tako, toliko od nas u ovoj emisiji, u nekoj sledećoj emisiji, kao što smo rekli, vidjet ćete i kompletan auto, odnosno pravi auto koji Dragan vozi i sve modifikacije koje je radio na njemu, on će da nam malo ispriča. Hvala vam što lajkujete, što subscribeujete, što pratite moj kanal, što pratite emisije i to je to.